Jedan prijateljski pozdrav, dva divna takmičara mlada, tu su negdje po godinama jako blizu. Evo im kreće prvi, Giovanni Bajramović, nasljednik familije Bajramović. Rodila se mala lepotica. Tu su tata, drug i još jedan prijatelj. Njih trojice ga podržavaju, tatu znamo od ranije. I slušamo jednu baladu koja nije baš izrađena, koliko ja pamtim, poslednje tri, pa evo sad je već četvrta godina u ovoj sobi emocije. Rodila se mala lepotica, tatina je ona, duša jedina. Biće ona meni najlepša, pitaće se svako čija je ta curica. Biće ona meni najlepša, pitaće se svako čija je ta curica. Tatine su oči, mamine uslice, ti si naše prvo čedo, moja golubice. Da mi budeš zdrava, živa i vesela, to ti tata želi od srca. Da mi budeš zdrava, živa i vesela, to ti tata želi od srca. Je li ovo okroštenje? U meču na svadbi da smo. A sada Nemanja Rajak iz Zemuna peva pesmu Rođira Ičevića, Mirna Luka. Reći ću ti, neću kriti, u tebe sam zaljubljen. Čini mi se živice, čekao sam na tebe. Preko moga pustog srca šibali su vetrovi, sve dok tebe sreo nisam, živeo bez ljubavi. Ja Mirnu Luku nisam imao, pored svake ja bi sidro digao. Posle prve pesme 4-3 za kandidata broj 1, za Elvina Čavkića. Poništavamo njihove glasove i vraćamo se bržem ritmu. Dragan Kojić Keba, Bre Gidi Džanu. Druga, da kažemo, brža pesma, koja nam predstavlja kandidat u drugom ritmu. Ne slušaj laži o meni, jedno smo drugom suđeni. Ne slušaj laži o meni, jedno smo drugom suđeni. Ready?
se bojite, imate prava da navijate, da se radujete. Nemojte gledati kao da prvi put gledate televiziju sada. Brigidinčanu, Brigidinčanu, za dušmani. Uvijek si bila u srcu mom, tu i ostani. Nemanja Rajak iz Zemuna u svom bržem izdanju. Aco Pejović, Nema te nema. Njegovo brže izdanje, ovo momka iz Zemuna. Altina, znači, jel? Altina. Dobro, za sada podelje na tri glasa od mogućih 14. Ti, ko šala si me, ko nije da pre, sve ti je bilo malo. Kriva si za to, što bi drugova ponestalo. Sa tobom da ostanem, radio sam sve, zaslužio na sve strane. Nema te nema, a ja već sutra bit ću u svom problema. Za noć ostanit ću, kad vreme dođe. Teško da se prati ti, već tuđom ćeš se shvati. Nema te nema, a ja već sutra bit ću u svom problema. Za noć ostanit ću, kad vreme dođe. Sa teške da se prati ti, već tuđom ćeš se shvati. Stage 3, trenutna situacija. Jelena i Marija još uvijek razmišljaju. Tajanstveni Viki, Bosanac, Ana, Jaca. A ja već sutra bit ću u svom problema. Za noć ostarit ću, kad vreme dođe. Sa greške da se plati ti, već tuđom ćeš se shvati. Da vidimo! 5-3 za sada.